nema govora o tome da li smo za sporazum. Mislim da svaka normalna osoba mora da kaže da je za sporazum, ali je problem u tome što se meni čini da je i ovaj zamrznuti konflikt zapravo neka vrsta sporazuma i da se održava namerno jer odgovara jednoj i drugoj strani. Mislim da je sporazum najbolje rešenje za definisanje odnosa između Beograda i Prištine, zbog toga što u ovoj trenutnoj polunarhiji koja postoji u tim odnosima, gde je sve moguće i da se svaki dan menjaju ili krše pravila, nećemo doći do neke situacije gde oba naroda mogu normalno da nastave sa svojim životima. U knjizi Ne čuj na zvona ima jedan dobar citat koji kaže ko je kriv što 2 i 3 daju 5, dvojka ili trojka. Nekako se čini da nikakvo rešenje za Kosovo ne može da se nađe kojim će biti potpuno zadovoljna jedna ili druga strana, ali zato je možda ideja da se napravi kompromisno rešenje gde bi svaka strana se povukla pomalo. Vlasti Prištine nisu bile u stanju da kreiraju nacionalnu politiku na Kosovo, recimo, koja uključuje kosovski Srbe na način koji bi rešio probleme koje postoje u zemlji već godinama. Tako da mislim da je trenutno razgraničenje jedna od jedinih opcija koji bi dovelo do nekog primirja odnosa između Beograda i Prištine. Ukoliko je to rešenje koje će definitivno staviti tačku na komplikovanje tog problema, da, ja bih ga podržala. Razgraničenje, dakle, opcija koja bi donekle rešila probleme sa kojima se suočavaju kosovski Srbi. Kada bismo bili nekako zreli kao obe te države u svojim namerama, bilo bih apsolutno za dijalog, jer ne vidim razloga da neko između nas posreduje. Međutim, dosadašnja politika obe strane je prilično infantilna i izgleda da ipak neko stariji, da ne kažem neko sa strane, treba da se pojavi u ulozi medijatora. Dijalog je uvek bolja opcija, samo što smo do sada pokazali da ne možemo dijalogom da rešimo ta pitanja. Možda ako se uključi strani faktor ili veći pritisak stranog faktora u celu priču, možemo doći do toga, do neke jedne situacije gde će se stvari rešiti malo brže ili malo bržim tempom nego što jesu do sada. Volela bih kada bismo u budućnosti imali Kosovo u UN-u, ali tako da zaista zaslužuje to mesto. Kosovo je dugo protektorat UN-a i još jednom se vraćamo na neke infantilne politike. Mislim da bi Kosovo moralo da profunkcioniše kao ozbiljna država da bi dobilo stolicu u UN-u i ja bih bila srećna da Srbija ne blokira to. Ja zaista mislim da to nije prioritet ili nešto na što trebamo previše se fokusiramo, jer je stanje, ekonomsko i društveno stanje u ovim zemljama mnogo bitnije za građane i mislim da će, ukoliko bude došlo do nekog kompromisnog rešenja, stolica u UN-u pasti u drugom planu. Kad je u pitanju Kosovo, mi smo jedan referendum već imali, znamo kako se to završilo i čini mi se da je ovde referendum nekakva prljava populistička taktika kojom se skida odgovornost sa političara i zvaničnih državnih politika u vezi jednog pitanja koje je ključno. Kad bi postao referendum u Kosovu, mislim da ne bih izašla na njega. Mislim da je referendum jako problematično pitanje. Videli smo kako je to ispalo u situaciji sa Severnom Makedonijom. I mislim da treba da u ovom trenutku referendum ne bi bio najbolja ideja, pošto su strasti s obe strane na jako visokom nivou. Ja sam se za ovu temu zainteresovala prilično davno, jer me je kopkalo upravo zbog toga kako nešto što je toliko blizu može da bude toliko daleko i zašto neprekidno pričamo o nekakvoj svetoj srpskoj zemlji kada nijedna obična srpska noga uglavnom nije stala na nju i kažu mi tamo ne idemo, otprilike da je ne ukaljamo. Voli da se Kosovo više ne smatra najvećim problemom na Balkanu i da se jednom zauvek reše ta ključna pitanja što se tiče nezavisnosti ili statusnog pitanja.